Nice, došao još jedan ruski rulet. Večeras takmičari opet došli sa uverenjem da imaju znanje. Kako to tako svako sebi misli? A kad dođu ovde stanu, onda već malo drugačije. Ali dobro, ruski rulet je tu da to pokaže i dokaže. Uglavnom, večeras opet specijalno poznato i relativno poznata ekipa. Učestvuju! Ja sam Lilja Šoškić, imam 23 godine, bivši voditelj letećeg starta i večeras učestvujem u ruskom ruletu, to je šou ruski rulet. Ja sam Vlada, pevač član grupe Peti element, da vidimo da li mi je večeras svećemo veće. Ja sam Nenad, član grupe Peti element, a večeras učestvujem u ruskom ruletu. Ja sam Ana Franić, glumica, imam 22 godine i došla sam u ruski rulet zato što me strašno zanima šta se nalazi u ruci. Bogomir Doringer, trenutno modni dizajner, 27 godina. Da, to su oni večeras. I njih petoro se takmiči u pet rundi da znanjem i srećom zarade novac. Možda imate, Ana, rupu u sreću, možda rupu u znanje. Nenade, vidjet ćemo večeras. Njih petoro u pet rundi se takmiči da zaradi novac. Samo pobednik stiče pravo da svoj zarađeni novac uveće na kraju tri puta ili, nažalost, izgubi sve. Ako imate sreću, kad date pogrešan odgovor, pogledajte ovu ručicu, zaigrate ruski rulet, gubite pare, ali ostajete u igri. Ali, ako izgubite i sreću, ne samo da gubite pare, Ljiljo, nego gubite sve, Ljiljo, bukvalno sve. Evo ovako, otvori se i propada. Početak takmičenja. Ne znam koliko znate pravila, ali u hodu ćemo ih učiti. Ljiljo, ti priznaj, ti gledaš ovo, ne propuštaš, ti si naučila sve. Svaku tvoju emisiju. Dakle, na početku treba svako od vas da dobije po 20 eura i to će upravo da se reći sad. Evo ga, 20 eura. E sad, sledeći korak je da izaberemo izazivača. Biramo ga tako što ja poločim ovu ručicu kao i uvek i gde se zaustavi opasna rupa, taj je izazivač. Sad niko još ne propada. Neće. Vlada. Vlada, ovako. Prva runda. Ti si izazivač, ja ti kažem pitanje, ti biraš kome ćeš pitanje, proslediš. Tačan odgovor donosi 50 eura. Imate 15 sekundi i dva ponuđena odgovora. Da li možemo da krenemo? Bogomire. Da. Vidim nešto, si se zamislio nešto, pa čisto. Idemo, tu čekaj prvu opasnu rupu. Šta skupljaju filatelisti? Vlado. Ti bi to pitao... Ajmo u mladu gospođicu u plavoj majčici. Ano, znao sam, gledam te još pre početka emisije, bacio si neki, imaš te, videlo se tu, dosta toga se videlo tu između vas, ali dobro. Šta kupljaju filatelisti, Ano? Poštanske marke, patike, vreme. Moj konačan odgovor, poštanske marke. Zašto svi u poslednje vreme u ovom kvizu vole da kažu moj konačni odgovor? Mešaju se odgovor. Neki struje. Da. Obeležite poštanske marke. Da li je ovaj konačni Anin odgovor tačan? Naravno, konačni marke. Da, ovaj pobjeg po nekom ovoj splati, neke marke je moguće prodati i za 2000 eura. Verovali vi ili ne? Ljeljo, ne gledaj sa strane, pomoći nema. Sama si sada ovde, prepuštena na milost i nemilost meni. Ana izazivač, ima 50 eura dobila, sad ima 70. Ana, da li si spremna? Poslušavamo drugu opasnu rupu. Kojim jezikom se sporazumevaju Argentinci?
Pa ovo pitanje ćemo proslediti Bogomiru. A, Bogomire, je mogu te zovem Bogi? Kao... Ne, ne, možem. Pa, Hemfi, kao Hemfi, podsjećam nam. Pa da, to. Kojim jezikom se sporazumevaju Bogi Argentinci? A sljedeći ponuđeni odgovori su portugalskim, španskim, vreme. E, pazi kad nisam siguran, ali mislim da je ovaj... Mislim da je portugalski. Posledi pitanje. Obeležite portugalskim. Pazi, portugalski ti one esgaš ga, ovdje je João Pinto, sad ima ove serije i taj malo onako João Boa Gua ZBG Gmoro. A španski je španski. A gledaš te serije? Molim? Gledaš te serije? Ne, ja sam i napisao dve, tri. Pa zato znamo ovako. Da li je ovo tačan odgovor? Nikad u životu Argentinci portugalski nisu pričali. Niti će pričati. Jedina zemlja Južne Amerike u kojoj se priča portugalski je Brazil. Brazil. To ti na portugalskom. Brazil. Da, da. Jaoj. Da ne kažem jaoj. Drugo pitanje, znači dve opaste rupe Bogi. Čekaj, nemoj još. Pa nemoj još, mora prvo da odključam. Brzno obračuje. Dobro, pazi. Ima šanse da ostaneš. Ima šanse, tu si za dve opaste rupe, nije tako strašno. Ali ima šanse i da odeš. Ti si, Bogomire, kako voli, slobodni umetnik? Ne. Šta? Sve? Šta? Sve. Šta? Sve za sad. Šta? Šta? A šta si? Šta trenutno dizajner. Pa šta znači freelance? Nije trenutno dizajner. Nisi? Kažem ti, slobodan umetnik. Pa šta, čime se baviš? Šta si radio? Trenutno se bavim modom. Modom? Modom, da. Pratiš modu samo ili... Ne, dizajner. Dizajner? Da, modni. Dobro. Je bilo nekih revija i toga i... Bile su dve do sad. Dobro. Prva pre godinu dana, druga sad nedavno. I mislim da će biti uskoro još neka. Dobro, ništa, ajde, neću da te maltretiram ajde više, povuci ručicu i zapleši. Ruski rulet. Drži ruke u džepovima, kao mangu. Ali kako su izletele ručice. Samo ga gledam, neću ništa mu kažem. Realno i zaslužio, kad nije znao ovo pitanje. Ja vidim, svi ste znali. Kako je rekao portugalski, bilo je onaj uzdah. Najpo sam rekao to kao ti pitanje. Ne, i ti si, i tebe sam čuo. I tebe sam čuo, Nenade, čuo sam te, tu si pored mene, čuo sam te. Čuo ono unutrašnje. Ma nemoj da čuju ljudi da gledam te španske serije. Argentinske ove, da. Ništa, idemo u drugu rundu bez Bogija. Molim vas, bazi, skupili smo u prvoj rundi samo 50 eura. Znači, ne igrate za sebe, to... Ja i Nenad nismo igrali, tako da... Baš me, Ljeljo, pusti to, nemoj da mi se vadiš, odi to. Hoću u drugoj rundi malo više koncentracije. U drugoj rundi izaziva Čanel, ima 90 eura. Druga runda donosi tačan odgovor 70 eura. Znači, ajmo sad malo i imate tri ponuđene odgovora, 15 sekundi dalje. Da li smo svi spremni? Svi smo spremni. Ana? Obuđete prvo opastu ruku. Šta su varicele ili varičele? Evo, što nije za mene? Dajde, prosledit ćemo pitanje jej. Znao sam, žensko na žensko. Što meni ovo pitanje? A znaš. Šta su varicele ili varičele? Male boginje, velike boginje, srednje boginje. Vreme. Da, jesi preležala to, Ljiljo? Ne znam. Te dečije bolesti. Veliki jesam, srednje, male. Veliki jesam. Veliki jesi. Ne daj Bože da se... Ajde... Moraš daš odgovor, Ljiljo? Male boginje. Male boginje, obeležite male boginje. Da li je ovo tačan odgovor? Da, tačan odgovor. Ljiljo. Hvala, Ana. Ljiljo, osim da podeliš to iskustvo s nama preležanja velikih boginja.
A to je znači od tad je ostao, su te posljedice ostale. Da. Dobro, Milane, čekaj dok ja krenem s prozivkama. Hajde, ja čekam, tu sam. Dobro. Nigde ne bežim. Evo me, tu sam. Ljilja, zovu ih i vodene boginje, jako su popularne u zabavištima i osnovnim školama. Davno to bilo. Često tamo, da. To imaju tezge gotovo svakodnevno. Ljiljo, 50 euriće, da si ti meni, Ljiljče, živa i zdrava. 90 eura. Pitanje broj 2, Ljilja, izazivač. Čime se bavi... Samo otključamo drugu apostrofu. Tačko. Čime se bavi insektolog? Teško pitanje. Da zadržim sebe. Ne spada mi ovaj... Ne možeš da zadržim. Ti si konsterniran. Ovo pitanje je za Nenada. Ti si sportsko srce, vidi. Koga, Ljiljo? Čije sportsko srce? Njegov. 125, pazi. Každa ima sportsko srce. 125. Ti imaš sportsko srce. A sad kao posle maratona. Ovo jedno pitanje za ja sam pred Impar. Nenadu pitanje. Nenadu. Každa ima sportsko srce. Evo, čime se bavi insektolog Nenade? Insektima usecanjem... Usecanje mora odsecanjem uzoraka. Mera. Usecanje mera, ja se izvinjavam. Pa valjda insektima. Pa da to obeležimo. Obeležite insektima. Možda te ne vidim. Da li je ovo tačan odgovor? Da, tačan odgovor. Drugi naziv za naučnika koji proučava gube entomologa. Čime se bavi insektolog, a ne, ovo je inektima, ne, insektolog, čime se bavi insektolog. Ne znam, malo je konfuzno ovo sve ovdje kod ovog pitanja bilo, ali ajde kao tačno. Iz koje, pitanje broj 3, evo tu ćemo treću apostrofu, Nenad sad i Nenad ima 70 eura, je tako, tako da krenemo malo. Iz koje države je čuveni bend ABBA? Ma koleno, ako on ne znam ko zna. Dame mi prednost. Ljiljo, ti si pokazala svoje boginjama. Ne, pa pošto Vlada jedini nema ovde, crkavicu, onda Vlada, naravno. Crkavicu. Pa da. E, može Vlada? Slobodno. Iz koje države čuveni bend ABBA? Norveške, engleske, švedske. Vreme. Švedska. Jaj. Kako iz švedske? Selektiv švedske. Obeležite švedske. Da li je ovo tačan odgovor? Tačan odgovor, Vlado. Jedna od najvećih atrakcija 70 godina. E, sad ćemo da vidim, znaš neki hit? Znam, kako ne znam. Pa daj da čujem. The loser standing small. Ne znam reći. E, to je odlično. U svakom slučaju bolje od Milana pevaš, tako da te boli od mene. Od mene? Da. Pa sad ne bih rekao, ja jedno nisam ovaj... Se još isticao. Da. Pitanje broj 4, Vlada, izazivač. Odlučujemo četvrtu. Mogu ja da dobim sve pare. Četvrta opasna rupa. Kojoj državi pripada Tibet? Odokativna metoda. Tibet. Ljiljom. Ljilja ima taj, a reci Ljiljom, ovo ko se... Ja bih taj luk. Pazi put, 119, 122. Čini mi se da je Ljilja svjetski čovjek. Da. Tamo nisam bila. Ali imaš taj izgled, Ljiljo, koji si imao tam? Te kose, okice, preležana variola Vera. Pa verovatno je tamo zaradila. Da, ti bi to. Ljiljo. Dobro, ti se više slažeš, pošto si ovaj... Visina vam je slična, tako da... Odlično, da. Vidiš, visok čovjek. Markantan gospodin. A Tibetu su svi preko 1,90 m. Jeste, da. Pa mislim, pošto je visok Tibet, kad se slopi dalje. Ljiljo. Koje državi pripada Tibet? Uživat ću dok propadam sad. Milanovi, da. Koje državi pripada Tibet? Ponuđeni odgovori. Tibetu, Kini, Indiji. Kini. Ne znam. Obeležite Kini. Ćao, Ljiljo. Da li je ovo tačan odgovor? Da si se uplašila. U Kini. Tibet je autonomna oblast u sastavu Kine. Idemo na pitanje broj 5. I nevjerovatno Ljilja zaradila pare i sad vodi. Ko bi rekao? Pitanje broj 5. Peta opasna rupa otkućena. Šta su morske svinje? Svinje bačene u more. Morske svinje. Morske svinje. Svinje ko žive u more. A ovo pitanje ću proslediti
Ani. Ana. Sigurno sam. Šta su mu to je ono ti malo pri njoj na to pači. Evo vidiš. To kad se žene zakače, kad se žene. To najgore u blatu još. Da. Šta su morske svinje? Ponuđeni odgovori. Vrsta foke, vrsta delfina, vrsta ribe. Vreme. Ne bude vrsta foke. Da li je ovo tačan odgovor? A ko bi... Ne, pazi. Ali ovo, pazi, ovo stvarno redko, nisam ovo, znala. Ovo retko koji je znao. Ovo, pazi, mislim, prvo bi odbacila delfina. Da su svinje, delfini, znači to je stvarno... Vrsta delfina sa troglastim zadnjim perajem i bez kljunastih usta svinje. Ustima. To bi stvarno poslali. Pre bi rekla i ribu. Ko bi rekao da svinja u vodi možda džipa onako i da... Jao, Jana, izgubila si pare. Vidi Ljilja sa 250 eura. Da što sam izgubila pare nego što je... Opet nego što igraš protiv pet opasnih rupa. Znači, protiv pet opasnih rupa. Da se izljubimo, može. Ajde, da se izljubimo. Jo, da se izljubimo i... Za malo. Mislim, ti si rekla, nemoj posle kao ja, ti si rekla da se izljubim. Ana, ti si glumica? Da. Si diplomirala? Nisam, preddiplomskim sam. Preddiplom, dobro. Gde igraš? U Narodnom pozorištu, u Beogradskom dramskom. Lepo. Čekam da izađu neki filmovi, nikako da izađu. Koji filmovi? Možemo da znamo nazive tih filmova. Diši duboko. I Buđenje iz mrtvih. I da. To može bude neka... Dobro, jedva čekamo. Kako? Diši duboko i Buđenje iz mrtvih. Da. Da. I Ana u njima. I Ana u njima. Nekako imaju nazivi, naziv filmova kao da su, ali dobro. Jedva čekam da vidim kakvi su filmovi. Ana, evo svi ovaj, koji su Anu sada zapazili i svidjela im se, znači mogu da gledaju Narodno pozorište u Beogradskom dramskom. Odslušajte opasne rupe. Ana, evo ga, ovo i... I stani na sredinu, ovo. Stani na sredinu samo. E, tako. Da li će propasti, da li neće, hoće, neće. Je sve u redu, diši duboko, budi se iz mrtvih, Ana. E, neke simbolike u tim filmovima. Treća runda. Evo nas, treća runda. Tu su momci iz petog elementa. Drže se drugarski, kolegijalno, ne mogu jedan bez drugog, navikli su. I Ljilja se umešala. Kako? Niko ne zna. Nikom nije jasno. Ali, ne možeš da pobegneš od mene. Ne samo da se umešala, nego ima i 250 eura vodi. Obeći ću tebe, Ljiljo, kad tad. Ljiljo, treća runda, ti si izazivač, imaš 250 eura. Treća runda, tačan odgovor donosi 100 eura. Imate 4 ponuđena odgovora i 15 sekundi da date odgovor. Spremno, Ljiljo? Poslušamo prvo opasnu rupu. Čašica je kost koja se nalazi gde kod čoveka? Ajde, Vlad, to. U ruci. Evo, ne, Renan je rekao u ruci, tačno. Vidiš ti? Koga si pitala? Vladu. Vladu. A, ovo ja. Čašica je kost koja se nalazi gde kod čoveka? U laktu, u kolenu, u grkljanu, u potkolenici. Vreme. Koliko ja znam, u kolenu. Kolen. Obeležite u kolenu. Koliko Vlada zna? Da, Vlada, dobro zna. Ali ja znam. U kolenu, Vlado, bravo. Ima piramidalni oblik, nalazi se sa prednje strane kolena. Ko je ovo ideo? Što vidim da si... Malo... Znam, imam problema. Mm-hmm. Sa čašicom? Mm-hmm. Šta, ispod 7 ne može? Pa to... 0,7 može 7. Pa, jeli?
Ni ne osjetiš ništa. Tek preko sedme, te osmate, drmne. Zna, to su. Ali ima sad ovi razgovori, to se leči, tako nije to. To. Pitanje broj dva. Vlada, izazivač koji ima sada 190 eura. Uđete drugu apostrupu. Koji srpski vojvoda je stradao na Čegru? Odlično. Ja sam rekao, Ljeljo, ni ne padamo na pamet da pogleda Nenada, odmah tebe gleda. Vidi. On ima 90 eura, ja imam 250. Evo, da li citacije... A vidim da si dobro za razivanju pare. Možda ti kreni. Ovaj, dobro iz istorije. Jeste odlično. Ali moj čovjek, vidiš da uđeš ovako. Mi postaješ pitanja da... Sviše, možda te on ne gleda... Da. Isti kao da nece. Ima i... A, vano, znači, to je. Nekad se ne zna. Mada možda postaviš njoj slobodno što mene... Koga ćemo voda? Ljiljo. Ljiljo? Ja, drugarski. Koji srpski vojvoda je stradao na Čegru? Ponuđeni odgovori. Putnik, Mišić, Sinđelić, Prijezda. Otpevati sve sve. Ajde, bati reči. Ljiljo, moraš daš odgovor. Putnik. Putuj, igumane, iz emisije, Ljiljo, putovat ćeš ti, bit ćeš ti putnik moj, ali osmi putnik. Da li je ovo tačan odgovor? Milane, zbunjuješ sad. Jeste, pa baš se zbunjuješ ovom prestavom melodiju. Vojvodo Sinđeliću. E, izvini, ti znaš da peš, pogrešio sam. A, reci. Pogrešio sam za dvana. Jaoj, putnik, putnik, Ljiljo, putnik, 1809. Hvala godine ti, u borbi sa Turcima. Molim? Kažem hvala. Vlado, sada ti imaš 4-4-0 eura. Jaoj, a ja protiv koliko? Dve. Ostaćeš. Upa, da bit ćeš tu. Pa što da ostanem kad su mi pare otišle? Pa dobro. E, pa ne ispozdali se pozoriš. Ovo, jao, izvini. Ljiljo. Ljiljo. Ljiljo, Ljiljo, Ljiljo. Jao, šta da ti Ljiljo, otključite opustaru. Jel, pazi, meni ne bi peo ovako. Bi sad ljudi rekli, vidi sad si ima nekinka. Ljiljče, šta da te pitam, ja sve znam o tebi, gledaoci isto tako, dosta toga. Jel ima nešto, jel radiš na neke nove, a? Pripremamo nešto. Šta? Pa pripremamo jednu novu emisiju koja će verovatno biti emitovana na jesen. Šta? Pa nešto se tiče mode, zvala bi se verovatno Models. Otkud tebe da zovu emisiju koja se tiče mode, to mi nije jasno. I modela. A, zamisli. A? Ne znam. Znači, pa baš mi je drago, Ljiljo, zbog tebe. Ili jeste? Ozbiljno, da. Dobro. Možda čak budem i popularniji od tebe. A što se tiče ove... Ipak momci više vole modu nego glumu. Pa je, glumu, pa to nije, te, ja, pa to nije teško biti popularniji. Ne, videli smo ga na nekoj revi skoro. Veši donji veš ili tako. Ne propuštam to. Da. Jeli, Ljiljo, je bilo ono... A evo, što se tiče posla ovog u modi, jel radiš? Naravno da radim, samo ne ovde. A ovde ne radiš. Ti si ta inostrana. Dobro. Ljiljo, stani, primetila sam da ti postaješ pitanja samo onima koji propadaju, znači ja propadam sigurno. Povuci ručicu. Ne, to je za svaki slučaj. Povuci ručicu, Ljiljo. Ako se ne vidite opet. Povuci ručicu, Ljiljo. Nisi, dobro, eto. Prežive. Idi kako si. A uvek si imala sreću, uvek, neverovatno. Najveća sreća u stvari kad si mene upoznao. Gde nađe ja putnika? Pa ti si me zbunio, tu rukama mi mlataraš. I šta to ta sirovna putnika? Pa nije. Sa, ko putuje ovako, Ljiljo? Pa je putnika, rode, jedino rode tako putuju ovako. Ili ptice neke. Kad je mlataraš rukama i zbunio se. Pazi kad se ja prepoznao što si bio. Pazi kad ja, ne. Dobro. Ja ovdje ću pevam više. Solidarišeš se, dobro. Poslijemo nešto, opevam nas trojicu u trojku. Može? Može. Nije, smo ti rekli da ličiš Željka. Kog? Da i obožava tu pesmu. Moguće da boš član, ko zna. Mislim, Ogi, dobro pevaš, da. Ne, kad na Željko, razboli se, ti upadneš. E, nema problema, tu sam. Da pomogneš. Ja imam ovaj dobar rad, vidio sam da imate kao, znaš, i Temptations. E, ja to mogu. A to je sve što smo naučili do sad. Otvaram usta samo. Da. Uključujemo treću apostrupu, Ljiljo, izazivač. Ortaci su drugovi po čemu? Izgubila sam pare i još ja Pazi, ja pusti kako da padne, ja ne znam šta je.
Ortaci su drugovi po čemu? Tebi neću da postavim pitanje, zato što Nenad će postaviti pitanje. Nenade, ortaci su drugovi po čemu? Ponuđeni odgovori. Po poslu, iz istog sela, po kumstvu, po tradiciji. Da nije možda... Ček. Evo, rekao bi vas dvojica ste ortaci. Ček, stani. A ti meni pomožeš, vidi ti, po poslu. Ajde. Voli oni tebi. Kako si rekao? On nije u redu. Po poslu, obeležite po poslu. Pa i tebi je peo pesmu, šta se... Da li je to tačan odgovor? Naravno, po poslu. Na turskom to je drug u trgovini ili nekom poslu. Da. Znači, vi ste... Ja sam mislio iz istog sela, ali da... Što jeste vas? Jeste vas dvojica? Bummer. Tu si. Ja sam bilo potravio. Koliko imaš sad, Nenade? 90. 190. Sad imaš 190. Pa nešto laže. A, dobro. Pitanje broj 4, uključamo četvrtu opasnu rupu. Nenad izazivač. Čavka je blizak srodnik koje ptice? Čavka. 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 I hoćeš ti... Evo, javi se ti, ako znaš, trepni dva puta. Čekaj, ja ne znam da broj, koliko je to bi... Bajde, nije bitno, imam nula, tako da... Bilo šta bi došlo. Ja ne znam sad, ajde. Ajde, Ljiljo, da zaradiš neki. Ajde. Dinar. Ajde. Ljiljo, čavka je blizak srodnik koje ptice? Detlića, vrapca, vrane, kosa, vreme. Ajde sad neku pesmu. Kao nemam, nisam obrazovan toliko. Detliće nije. Vrane. Vrane? Ljilja je ovo rekla vrane, obeležite vrane. Potpuno sama. Da li je ovo tačan odgovor? Ljiljo, radujem se zbog tebe, Ljilja. Svaka ti čast, Ljilja. Bez ičije pomoći, Ljilja. Takva je naša Ljilja danas. Dešava se čak da vrane i čavke zajedno žive u kolonijama. A onaj putnik me nikako ne može izgledati. Ljiljo, zaradila si 100 eura, sad i Ljilja ima 100 eura i Ljilja je izazivač, pitanje broj 5 i samim tim uključujemo petu opasnu rupu. Dakle, Ljiljo, spremna? Sinologija je nauka koja se bavi proučavanjem čega? Vlade, čega? Koga? Vladu. Sinologija je nauka koja se bavi proučavanjem čega? Ponuđeni odgovori. Kine, greha, filma, svetla. Ajde, filma. Obeležite filma. Da li je to tačan odgovor? Evo ti vraćam ti sve. Koliko rupa imaš? Koliko hoćeš? Šta je, nije bitno koliko ima rupa, sve pare na moj račun, bre. Vidi Ljilju, dakle, nevjerovatno si ima i sve pare na moj račun. Zbunili ste me, vas trojite, ja jeste, sama Ljiljo, ovde. Sad imaš 540 eura. I ono putnik sam htjela da izbacim i putnik, kaže, mislim, putnik. 540 eura, Ljiljo, imaš sad ti. Vlada izgubio to, sve. Pa zato. Bavi se proučavanjem istorije, religije, književnosti, umetnosti vezanih za kinu. Sinologija. Vjerujem da to retko ko znao. Ko veko ne. Ne. Ti si znao? Može. Vlado. Sad postoji po koje pitanje? Pet opasnih grupa. Pet opasnih grupa, moj Vlado. Letim ja. Da ne kažem crni Vlado. Vlado, kako je u grupi? Sjajno. Ili objasnite mi to samo, je svi pevate sve ili ima ono kao jedan je bolji malo pa peva pre svih i... A? Ne, ovaj, ti ono što je razdor u naš bend. Šta pričaš? Ovaj, ne, svako peva šta mu leži, tako da otpevamo svi celu, na primjer, pesmu, pa nam Kristina... Zato što sam vidio na Euroviziji da ste samo trojica pevali, a da su dvojica samo... Da, ti si zabravio vrlo tla. Ne, ovaj, dobro glumiš. Pa tako bilo? Nije. Svi smo pevali. Svi ste pevali. Da. Svi ste imali po solo ono. Nemo, solo ne, četvorica pa solo jedan nije, ali to pa desilo to se u toj pesmi da toj nije pesmi, pa da. E pa sam, tako mi vas je samo sredstvo. Ali opet četvorica nije. One peti će imati svoju šansu neke druge. Vlado, ti inače ovako van tog pevanja i benda vašeg i to šta, kako si se uopšte našao tu? Pa eto, proučam sinologiju. Sad će se baciš na... Šta, ništa. Šta radiš? Studiraš? Studiram, da. Šta? Geografiju. Ješt, pa. To nisam stigao do ovoga. Da. Dobro, Vlado, šta da vam kažem, ništa, uključujete opasne rupe. Šansa je tu, Vlado. Mala, ali je tu. Povuci ručicu. Ćao. Goodbye.
Eto, Ljilja, uspeli smo da ovaj peti element svedemo samo na jedan. Bitno je, nije problem, da. Da, da. Podelit ćemo. Idemo sada s Ljiljom i Nenadom u četvrtu rundu. Četvrta runda, Ljilja pokupila sve vladine pare i sad ima 540 eura naspram Nenadovih 190 i Ljilja opet izazivač. Ah, ženi. U četvrtoj rundi tačan odgovor odnosi 150 eura, 4 ponuđene odgovori dalje i u četvrtoj rundi možete da zadržite odgovor za sebe. Ako vam se učini da znate, ne morate da prosledite. Ljiljo, uključajte prvu opasnu rupu. Ljiljo, čime perkusionista stvara zvuk na svom instrumentu? Ubra. Au. Možda znam. E pa to je zato što si bežao kroz prozor iz muzičke škole. E, to vidiš. Ljiljo. Pa poslediću. Ajde, iznenadi sve na ovoj planeti, pa ne želim da iznenađujem. Sad opet pare da gubim, ne želim. Aj, šta ti to? Poslediću. Nenadu. Čime perkusionista stvara zvuk na svom instrumentu, Nenade? Duvanjem, udarcima, trzalicom, gudalom, vreme. Udarcima? Da. Glavom u zid. Glavom u zid. Obeležite udarcima. Da li je ovo tačan odgovor? Tačan odgovor, ipak si na tim časovima bio. Perkusionista svira udarački instrument i udaraljke, a Nenad bogati za 150 eura i ima sada 340 eura. I pitanje broj 2, otključavamo drugu opasnu rupu, Nenad izazivač. Rakun je u stvari vrsta čega? Zadržavam pitanje. Jel može to? Može, može. Odlično. Ali ajde da vidimo. Rakun je u stvari vrsta čega, Nenade? Bravo. Lisice, tvora, medveda, mačke. Sad ću ti kažem, čekaj da idem do kraja. Ne. Sigurno na to ne misliš. Imaš 4 sekunde, 3, moraš da daš odgovor. Moraš. Mečke. Mečke, odbelište medveda. Čekaj, ne, mečke ili mačke? Šta si rekao? Ovaj, pa ne, zato dvosmisleno sad. Ovaj... Mečke si rekao? Pa može, ajde sad ako tako, ajde mečke. Jesi mečke rekao? Nema mečke, nema mačke i medved. Rekao je mečke, medveda, da li je dobro, ovo tačan mečke, odgovor? Dobro, mečke, ajde, dobro, ajde. Da li je ovo tačan? Tačan odgovor! Tačan odgovor i zaradio je 150 eura još jedan i sada ima 490 eura, bravo. Bravo, bravo. Kad kažeš metke, ostani pri tome, nemoj da se predomišlja. Da, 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 izvini. Sad. Rakun spada u porodicu medveda, naseljava Severnu Ameriku. Mečka. Nikad nisam video ciganskog rakuna da ono igra uz Ali, možda da ima tamo cigani sad. Eto, mogu Romi da vide sad za ove rakune da i oni džuskaju. Pitanje broj 3, Nenad i dalje izazivač. Nenade, otključite treću opasnu rupu. Gde mora da ode na hodočašće musliman da bi postao hadžija? Ja vi to ću da zadržim ako može. Molim? Pa može to se zadržiti? Može. E, može li malo da proslediš? Ljiljo. Pa ne, propašću. Da, Ljiljo, izvini, ajde, ajde, ajde. Ljiljo, izvini, mi muškarci imamo neke ozbiljne razgovore ovde koje ti ne možeš da, koje ti ne možeš da razumeš. Izvinjavam nemoj se. Da se meša. Ipak ja imam 540. Gde mora da ode na hodočašće musliman da bi postao hadžija? Ponuđeni odgovori. U Medinu, u Meku, u Jerusalim, u Bagdan. Bagdan. Bagdad. Da, zezam se ovaj. Da nije možda Jerusalim. Ne znam, ili ne mislim. Ili da nije Medin, ili Bagdad, da može i Mek. Ne u Meku. Obeležite u Meku. Da li je to tačan odgovor? Možda i nije, možda. Naravno, u Meku. Gde je crni u Jerusalim? Da bi hrišćanin postao hađija, gde treba da ide? Hrišćanin, da. E, to vam je za ono put. Da, ne plače, da. Znači, hrišćanin ide u Jerusalim, a musliman u Meku, u svakom slučaju, ti si se izvukao poslije trutku i ne rade 640 eura. I dalje si izazivač, pitanje broj 4. Četvrta opasna rupa, tako je. Ko zagovara zlog kralja u 1001. noći? Eh, žen. Ovo ćeš, da, znaš možda.
Dva puta. Kako pitaš Ilju? Ja ne razgovaram s vama. Kako pitaš Ilju, da znaš možda? Pa možda je... pitam, otkud znam. Prosleđujem pitanje. Pa ovo je lako. Jeljče! A ja sam mislim da ću propadam prethodnom od slučajne. Jeljče! Obrati pažnju, Jeljče. Ko zagovara zlog kralja u 1001. noći? Ljilja. Jesi porastao u ovih par emisija dok ja nisam vodila centimetar i po dva. Pazi ovako, ponuđeni odgovori. Šeherezada, Aladin, Selma, Aida. Vreme. Ne gledaj sa strane, u mene gledaj. 1001. noć. Čija je 1001. noć? Ljiljo, moraš daš odgovor. Ljiljo! Aida! Dobra. Obeležite Aida. Moram da znam. Što moram da znam? Čekaj, reza. Ko ti rekao da moraš da znaš? Pa ti si rekao... moraš da znaš. Da li je ovo tačan odgovor? Nisam mogla da vidim da izgovorim dobro, pa sam se prebacila na drugo. Pa nema veze. Nemojte, mogu zamolim, nemojte više reći tako komplikovane reči da stavljate, da mogu da izgovore ovi takmičari. A ti imaš više problema s tim, veruj mi. 3-4 puta si pogrešio u emisiji danas. Jeste. Tako da nemoj, molim te, nemoj za drugim da vidiš slamko, za sobom banderu da ne vidiš. A ko će sad meni da propadne? Ovo je... Zagovara zlog kralja svojim pričama da ovaj ne bi svaki dan pogubio po jednu devojku. Sad ti ja dođem kao zli kralj. Meni niko ne priča priče. Sada ćeš ti, Ljiljo, igraš protiv četiri opasne rupe. Ti meni ne dođeš, rupe. Nego si zao kralj. Oključajte opasne rupe. Oključajte ove četiri opasne rupe. Četiri, Ljiljo. Evo ti ručica. Kao dve. Evo ti tvoja ruka. Spojiš ručicu i ruku. Povučeš ručicu. Sačekaš da se polje ustavi kod tebe i da propadneš. Evo, moram da gledam. Ti si me pitao neka pitanja. Ništa te ne pitao, nema te pitam, sve znam o tebi. Ljiljo! Ljiljo! Beži tamo. Evo, bežim tamo. Ajde. Ajde. Nenade, pobedio si. I sad samo ti i ja u petu rundu. Evo nas. Nenad i ja u petoj rundi. Nenade, ovako. 1180 eura si zaradio, sigurno pa zaradio. I to ti poklanjaš kome? Deci, ti si čuo malo pre, rekoš. Ovo je pošto deci nisam znao kome da. Deci sa stranice Đoke Ještice u Bublicu. Da, njima, a on će poslije da odredi kome je to najpotrebnije. Tako je. Ovo si sigurno zaradio, imaš šansi još da zaradiš. Gledaj ovako, imam ovde 10 pitanja. Ovo. Čitam ti ih naizmenično. 60 sekundi imaš da daš 5 tačnih odgovora. Znači ne mora svih 10, samo 5. Da. U svakoj 10. sekundi ti se otvara po jedna opasna rupa. U 60. sekundi, ako nisi dao 5 tačnih odgovora, otvara si tvoja rupa. Jesi naizmenično čitaš pitanja? Nije bitno pa ako im padne u drugu. U drugu, jeste. Odlično. U 60. se otvara i tvoja, a također ako daš pogrešan odgovor, otvara se tvoja rupa i propadaš. Znači ako ne znaš, govoriš dalje. Dobro. Razumeš? Da li si spreman? Svaki tačan odgovor donosi 200 eura. Ako daš 5 tačnih odgovora, dobiješ još bonus 1000 eura, znači 2000 eura možeš da zaradiš. Si spreman? Spreman. Možemo. Obručaj opaste rupe. Idemo, Nenade. Čovek koji je sastavio prvu enciklopediju sastavljenu po azbučnom redu zvao se... Ne znam. Fudbalski klub Real iz daljeg takmičenja u Ligi šampiona eliminisala ekipa... Pomenem dalje. Ali G je čuveni britanski... Jevre, glumac. Tačno. Vatikanska dogma je dogma katoličke crkve o nepogrešivosti. Bog. Doviđenja. Nije Boga, nego pape. Da znaš, to je vatikanska dogma. Papa je nepogrešiv. Dobro, jedno tačno pitanje.
1180 plus 10, 1380 evra za decu sa stranice Đoke Vješpice u Blicu. Eto, još jedna emisija za nama. Još jedan put zaradili za one kojima je potrebno. Dođite i vi da zaradite i do neke sledeće prilike i sledeće opasne rupe. Laku noć, prijatno.